I gdje ste ljudi, ja sam Toxiclo i danas ćemo igramo GTA 3, stavimo tamo gdje smo stali. Ok, tu imamo jedan auto. I nastavimo sa misijom kao što vidite. Znači, ništa nisam dirao, tako da ajmo opet. Drive is not for me. Sad sam jeo jabuku, pa ajmo ovaj. Jeste da nije baš nešto spora, nije nešto brza i... Šta ćeš? Da je tu. Sad dok se osama vrate tu do uvođa. Ajde više. Take me to Joey. Dobro, evo sama. Ako se pitate zašto ne koristim radio, nešto mi ne radi, nemam ni jednu pesmu u radio, a i neću da dobijem copyright, pa. Tako. Ni to me ne zanima. Sad, gotovo misija, ali mi ćemo da završimo slovo L ili ti Luigija, pa ćemo tek onda ovoga Joya. Ja se vraćam kada uzmem jedan auto, tako da vidimo se. I evo me nazad, stigao sam do tog mjesta, ali ja moram da razbijem ovo. Ti imaš alarm? I sutra mi je rođendan, tako da će možda biti neki klip. Ništa ja nisam radio. Imaju ovaj hide in the package, right? I sad idemo, nisam stavio što kreću. I sad idemo da uradimo još jednu misiju, Inače, ovaj auto je najbolji u ovom gradu. Nema ga ovako na ulicama, nego samo na tom mjestu. Mrš! Ok, nisi ga baš nešto oštetio. Tako, valjda se i ovdje nešto vozi. Baš pimpa. Ja da. Znam ovu misiju, meni ova misija je nekako najbolja. To jest nije baš najbolja, ali vidim imam bukvalno da kupim koju puškicu. Evo ti oružje. Ne mogu. Ajmo ja uzmem ovaj. Tako. I sad idemo na tačkicu. Mislim sam da sam ga vidio. Kamion, onaj tu, bože.
Ustaje. Dobro. Dobre. Sad ne znam da li da radim još jedno. Neću. Ovdje se samo sreti. Isus, the pistol is now in the stock termination. Yay! Ajmo da popravimo auto. I sad, ajmo još jednu misiju, pošto je ova nekako bila kratka. Bar po meni. I ovo. Parkirat ću ovaj auto za svaki slučaj. Ili neću, pošto ga hoću. Ipak hoću. Od sad je ovo moj zvaničan auto. Idemo da nađemo neki auto. Šifrinu znači neću da koristim, pošto ne znam, nekako mi je za misije i nisu baš kako se kaže, da nije bitno. Diffuse ball, isto ne znam ko je to. Joj, mrzim ovu misiju. Znači ovu misiju ne da mrzim, nego je mrzim. Što sam sad rekao, brati, ovo vidio. Evo još tamo. Inače, ako imate auto sa više vrata, moćete i više DV, što ja nisam skontao. Ali davno, baš kad sam pre igrao. Ne znam sad da li ću stići, ali vidjet ću. Meni je nekako taksi najbolji za ovu misiju. Ne znam što, ali najbolji meni. Tamam, evo je još jedna. Da, taj most će se otvoriti posle ne znam kojeg slova, ali tu imamo milicajski auto, brate. Brži je milicajski. Ne da je brži, nego je duplo brži. Sad idemo da skrijemo. Pa da zakočimo. I da, brate. Da mi se pomjeraju sa puta. Što mi je baš ono fora. Ne znam sad. Ajde, ja se vraćam kada dovezem sve te devojke. Jao! I ljudi, evo me. Pokupio sam ove poslednje dve devojke. Imam još 10 sekundi da ih vratim, ali teško da ću uspjeti. Neću uspjeti. Uspeo sam! I za kraj, sant. Ajmo vas.